Ti, kad ja se obraćam tebi, ne razumem kako možeš da pričaš s nekim drugim. Nije, o klipu. Odalje se tamo, šta si mi se unelo u oči. Kako ti ovo izgleda, Majo? Izgleda mi katastrofa, to je... To je, ma ne, nema on šta nju ovako da grli, ako je u odnosu sa mnom. Verujem ja da su tu bile još mnoge stvari, ja nisam budala, ja odlično znam što on radi i kako radi. Ovo je samo jedan delić koji meni pušta, jer verovatno mi pustite. Samo da kažem, pusti, Boro, nemoj meni tu priču. Znači, ne mogu ja da kažem. Vi da bi meni, kad bi meni pustili verovatno celokupno dešavanje, verovatno ništa ne bi ostalo od njih. Tako da, niste ni vi ludi, znate odlično šta radite. Tako da, te priče... Ma, Milane, te priče šta je bilo između njih, ja najbolje znam. Ne može meni ovdje 50 ljudi da kaže 50 klipova da mi se puste. Ja znam kako on funkcioniše, tako da, naravno da se nešto dešavalo. Ne mislim na seks. Samo da kažem, ne mislim na seks, mislim na pipkanje, jer ja znam kako on radi neke stvari na kvarno. Ona kurva ko kurva, uopšte mi nije žao kad je ovako vređam, zato što je ološ koji moli ovde da je neko zagine. Molim te, ajde molim te. Da je bio seks, mi bi to odmah pustili da znate. Klasična plaćenica, tako je molila i čorbu da ide da bleji sa njim, samo što normalno dečko jednostavno, kao što je rekao, neće da pada sa konja na magarca, dok drugi, eto, vidimo kako se ponašaju, dok su u vezi sa mnom, tako da, nemo šta, ne smatram samo da je ona kriva u ovoj priči, smatram da je kriv i on, tako da, eto, to je to, nemo šta. On se bi okrenuo na... Ne zanima me što se okrenuo. Ne interesuje me, ne grli se. Šta kaže Sara, izvoli? Ja, u ovom snimku, da je Jan Živio bio, ja sam... Aj, znaš kako ona, uopšte nema ni dostojanstva. Klasična plaćenica. Pa eto, daj što daš. Eto, onda je teo. Nije samo ona kriva. Nije samo ona kriva. Mogu je da bude sa njom i da ima seks. A ona da moli muškarci, da on kaže neću, neću. Ona vapa koliko puta da moli. Mene, znate ono kad kažu, imala sam. Znate ono kad kažu sramota me tuđe sramote. Evo, mene upravo sramota tuđe sramote. Bla, bla. Mislim se, tiše. Milane, ja sam sad čula ovdje jednu izreku. Joj, Bože me sačuvaj, ali moram da kažem da ona, kako su rekli, vapa je za penisom, mislim da devojka te stvari radi, tako da, što se mene tiče, nije samo ona kriva, ne treba se ovde ljudi da ustanu, sad kao Maja brani, ne, ne brani mi one. Ali ona ovde ne traži od nje, ona od njega. Ne, ne, nema veze, on nema veze, onda nije hteo, on je ne bi zagrao, čemu pričamo, kraj priče, tako da, što nije otišao čorba sa njom u šte, u Dableji, ako ga je 50 puta molio. A sad se kaje, kaže što nije. Aleksandra je samo trebalo da ovde posluša jednu rečenicu, da nije sa osobom koju najviše voli na svetu, da nije ni sa onom koju voli. Koju voli, da. A šta daj šta daš, ajde ova tu obuha. Dostojanstvo, ono ja bi se ispalo. Mene sramota. Mene je sramota sa kakvim akterima ja ovde ustajem, sa kakvim da... Tiše! Da. Jeste, da. To je istina. Šta imam pravo kažet svoje mišlje? 36 godina, ide u normalice, budaletino. Sa kakvim ja ovde mentalcima ustajem za ovim stolom, da budem, da komentarišem klipove, da sam bar našao neku ovdje, mislim, neću, ajde, ali da ti kažem nešto. A mene je sramota iskreno što se svađam sa tom, posle svega što si ti radila. Pa i treba ti bude sramota kad moliš da onu stvar, ona moli, ona devojka moli. To je meni bolno. Ajde, čujemo i Paulu. I ovo je čeračila. Da čujemo tvoj komentar na ovaj video snimu. Što? Videoklip, odnosno. Ja sve radim. Kako radim? A vi tu radite na kvarno, poliranski, ja radim direktno i transparentno. Hvala lepo. Paula, kako se tebi ovo čini? I nije mi žao. Bez obzira što ja i Aleksandra nismo u dobrim odnosima. Izvoli, Paula. Ako joj ne mogu pomoć, neću joj ni odmoć. Ali... Meni je ovo... Kako ti izgledaš? Šta si ti vidjela sad kao žensko? Pa videla sam da... se ponižava i da ga moli za zagrljaj. Znači, točno to za mrvice. Ne znam što to radi kad joj je prvi put... Ali nisi sama kriva, on te ne vidi. Okej, ljudi! Kad joj je prvi put... Samo! Kaže mi ništa ne znamo, ja je verujem. Milane, nakon... Ovdje samo ja verujem. Ajde, čujemo Paulu, Majo, da završi. Ustavljamo već ovaj prebledao. Da, da. Ne mogu da pustim. Moram da kažem, pustit ću samo da kažem rečenicu. Da! Nego šta, nego se nešto desilo, jer on te stvari radi na kvarno, da se ne vidi kao što radi sa mnom na kvarno, pa onda zove Brendona u prolazu šetru da ga nešto pita, a ovamo,
Pustite vi meni te vaše fore. Ja tebe ovde. Ako te neko poznaje, poznajem te ja. Ali mene ne interesuje. Ja sam bila svesna toga samim tim. Kada sam napravila onu scenu, ja znam zašto sam je pravila. Mene ovde niko budalo neće da pravi. Ona je kriva jer je devojka koja se ponižava i moli. Znači ona moli da on zagrli. A on je kriv što to dozvoljava. Ne može neko te grli ako ti nećeš. Ne seks, ali ne. Kad je to da... Dajte mi meni sad da vi vidite šta će da bude. E tako. Prvenstveno nakon... Možete se utišati, Mišel? Ja pokažem šta je što. Nakon što su se pomirili Janjuš i Maja... Naravno, da. Majo, koliko si bezobrazna. Izvinite. Nakon što su se pomirili Janjuš i Maja prvi put i nakon što je on rekao da on ju voli, mislim da se već tu trebala povući, nekako ispoštova taj zadatak. Ali on je njoj i u krevetu rekao da ne može, da nije s onom koju voli najviše na svijetu, ni s onom koju voli nakon toga. Da, znači nakon te rečenice, znači u krevetu, znači vi ste zajedno u krevetu, on tebi to kaže, tu treba biti maksimalna distanca, a ne da ona njega moli za zagrljaj i onda ona njega uvjerava šta je prijateljski. Da ona njega uvjerava šta je prijateljski, šta nije prijateljski. Čovjek ima godine, imao je brak i sve zna dobro čovjek šta je prijateljski, šta nije prijateljski. On je to njoj rekao, ne znam, ponižava se i to je to više. Hvala. Kariće? Čemu ne Kariće? Kariću? Htio sam reći Karići. Kariće. Haj. Da čujemo tvoj komentar. Da baba da gada. Da baba da gada ga, da gada baga da ža. E, to je to. Kakva tema, takav i komentar. Napraviš nam kuršlus od mozga. Kunem ti se, ovo je katastrofa. Ova moli za seks, pa te viče ne želi da se druži s njim. Pa nema emocije. E, tebi ovo je sada moleba za seks. Ma da, klasično. Pa, Aleksandra... Aleksandra, Stefan te zna, zaboravim da šutim. Ne znam ja ovako, zato sam se začudio, jer nisam očekivao od nje da ga moli, da je zagrli. Jednostavno, vidjeli smo da je Janjuš je namazan, vidjeli smo da je on tačno znao... E pa super ti je sprdala. On je bio već krenuo da spava. On je tačno znao da će se... Pa i pre toga me zagrlio! Da će se ovo puštati, vidjeli smo i da nije teo čovjek ni da se pokrije. Da ne bi neko pomislio da se nešto desilo. A kamoli da je zagrlio. Zajebavali smo se, ljudi, ja ne znam što vam nije jasno, sprdnja, zajebavali smo se, jebote. I ovdje se proveličavate kao da ne znam šta. Niste se zajebavali, nego si se ti zajebavala, ovo ne. Jednostavno, mislim da... Čekajte. Verujem u to što pričaju da je Janjuš možda pričao svašta pod jorganom. Da je ona samim tim možda i, eto, dala sebi zapravo da... Da može da pomisli da će on zagrliti, pa kako kaže, drugarski ili ne znam ja šta. Ne znam kako je to na bok drugarski grljenje i jednostavno... Gledala je možda ranije Janjuša i Maju. Pa dobro, zato se Maja... Zato se Maja, zato i sumnja naša. On je nju uvek lakvarno dok nije priznao. Sumnja jer zna kako su oni verovatno imali te odnose intimne prošle godine, da se možda neki nisu ni puštali, jer jednostavno oni su to prikrili vešto i ona u to sumnja. Ništa upravo, nego ja znam, to su pravo, Stefane. Pa da, verujem da znaš vrlo dobro šta ti Janjuš priča. Kako to radite, kako ste to radili, gde se ni dan danas vjerojatno neki sumci nisu pustili. I ti imaš pravo da sumnjaš, ali eto, ono što se desilo u Škodi niko neće vidjeti nikada. To ti pričam. Evo, Karić je sad, dečko, dao definiciju svega, to je ono što ja znam i što niko ne može da me razuveri u suprotno, tako da ovdje ne mora meni ništa niti da... Ajde, čujemo još neke komentare. Tara, gde Tara si imao? Ja odlično znam šta i kako je li... Sve se to vraći, ja vraćam trogupno. Toliko željeli da vidite dešavanje iz hotela, ne razumemo dakle potreba da pričamo svi u glas. Vraćam na mnogo brutalniji način. Pa, pre svega, ja sam neko koja tu i bio dobro sa Aleksandrom i sve to sad ispada kao da ja nju nešto ne volim, mrzim ono i... Pričaj samo o klipu. Ne, da ne bude da ja nju mrzim ili je ne volim, apsolutno komentariš situaciju onako kako je vidim. Aleksandra u ovoj situaciji ispada težak folirant. Sve što je pričala Maji, sve što je lagala Maju, ko da ne zna da je sve bilo snimeno, ko da nije znala već da se pusti, apsolutno je znala. Vidjeli smo ovdje i da je totalno naga došla. Da, kad sam vidjela buljstona druža, znači ne veze, ovoj... A lepo izgleda. Ne, daleko od toga da je ona ružna devojka ili da nije zgodna, ali... Šta te briga što
otišao u WC da se tuširaš. Ja ne mogu da verujem oko čega si ti nerviraš. Da, ali ti sediš tu i ti si faktički delimično, polovično, što god zauzet u nekoj polovičnoj vezi sa Majom. U tom trenutku si... Ovdje gudi se sjeva za ono ruke, ovo se ne piša. Da, da, ono sve udar guzite i seva, a ono hotel. Da, tuširamo se ovdje svi. Meni ne, meni ne. Ajde, no, rosti, što ovdje ne prdite. Meni ne ispada ni zadnjica, ni gudi, tako da ja imam puno pravo da komentarišem. Vi ste svi generalno, ovo što se odvrti, meni se ovdje sve zamera, vi svaki dan idete gole. Šta radite? To je najgore što sam ja kao uradila. Išla se istuširam. Sve se ološ. A šta te briga? Ovdje se tuširaju gole i usise u kamere. A kad ja idem gola? Tiše! Kad ja idem gola? Ne čujem ljudi, ja ne čujem Taru od ovde, od ljudi koji sede pored mene. Zato molim produkciju da me stavi tamo sad. U diskoteku, u ovaj kazino, šta? To je letnji šorac, leto, ja ne razumem. Ali ja ne idem s golim dupetom. Ne idem s golim dupetom i golim sisom. Ja ne volam skinula tamo radionici u garderoberu. Dobro, jesam. Tako da, ja to što... Ja ne znam šta je problem, kao da ovde pre... Ja ga dolazim te uvrđe gole, već nije mogarno. Odavde da poda. Možeš to sidu gole. Ajde, prekolerati. Vi se polerate sada jer znate da treba mene da napadate, pa to radite sada. Ja ću da vam kažem, ali polako. Polako, dve, tri nedelje pa će da prođe, pa će biti neko novo. Ko te napada? Ne razumem. O čemu pričaš? Si dobro? Ovako ljudi ne idu po hotelskim sobama, sigurno. Tara, ti si joj rekla da ispada bucu i to. Pa zar nije videli golu dupe? Pa dobro, ovdje se skidaju po radionici gole, tuširaju se gole. Ona je znala da se snima. Pa znala je, dobro, šta će, jebi ga, urijaliti je. Pritom došla je gola za sto, za masažu, videla se. Aleksandra je teža kolerant ispala u celovej situaciji, što ljudi pričaju da je kontradiktorno, da menje iskaze. Mislim da je Mina rekla da ona ne zna što osjeća. Ne zna da se izrazi, ne, ono apsolutno ne ume da se izrazi jer jednostavno nema taj sklop mozga koji umada sasvim. Mi samo pričamo o klipu i dešavanjima u krevetu, ovo što ste vi videli. Molim vas, ljudi, marite se, volim ovu normalno. Vi divne, moralne, poštene gromade, ne serite mnogo. Vi ste sve prepametne, da ste toliko pametne, ne bi se usrala sebi u život. Ja ću da ti kažem. Pa usrala si sebi u život, to ja ti kažem. Pa tim što si uradila ovde, eto. Ali meni lepo, ne razumem. Pa dobro, tebi je lepo. Pa tebi nije. Pa to je tvoj problem, to je tvoj problem. Jer ti bi volala da je Kristi tebe tebe jebe. Ti ne vidiš šta si ti uradila, to je tvoj problem. Ti ne vidiš šta si ti uradila. Pa šta sam uradila, ja sam sa čovjekom kog volim, ne razumem. I meni je lepo, i on mene voli. I meni je lepo ovako, evo meni je lepo ovako. Meni je prelepo. Pa lepo ti jer si u temi, ali ti nije lepo što ti pljuju. Pa ne bi da ti je lepo, ne bi šištala, tako da... Njeno pravo je da radi ovo što je radila, to je da je otvoreno zavodila Janjuša u krevetu. To nema šta, do nju nimo... Mi ne možemo nju da osudimo, mi samo pričamo šta je bilo. Janjušu svaka čas, kao muškarac treba izdržati da polu naga devojka šeta pored tebe, da ne urodiš ništa i što više... Naga! Ona je naga bila, nije polu naga. I na sve to je okrenuo leđe, apsolutno i pričao o tome da voli Maju. Ona nakon svega toga kaže, kao neće da me zagrliš i tako dalje. Apsolutno nije tražila zagrlje, tražila nešto drugo, što je apsolutno očigledno. Penis, evo, ona je rekla sama, tražila je penis. Hvala ti, Aleksandar, što mi pomažeš. Sama je rekla, tražila je penis. Nije ga dobila i to je to. Teža kulerant, ovo što radi kada je čorba. Isto situacija je vas sa čorbom, njoče gledamo muškarci odbiju sve vreme, tako da... Hvala, Tara. Kristijane!